Mora. Ovo je neko pusti kabel. Stavi kabel da pusti gore za neko... Ne gledam da kabel da gore. Dobro. Ne vidim da ona zemljanine joj... Ima tu mnogo objekata koji su predstavili tamo. Sad pogledaj ti ovo meni konvergencija. Nešto treba da stane da nešto ti dovoljno visoko da ono kad ti dovoljno električku neradu. Da, koliko si bajdira, tri visine bajdira gore treba se... Neka digne u kašici od bagera da... Možda hvatimo reju. Oni imaju sad, oni imaju ono što puši tih, ono... Dobro, ruku to. To znači da taj mora da uđe, da li mora da stane, da ne bi ništa, da ovaj 2 sata pušta izmeri sve pade. Ono pitanje koje si da radi, to je dobro pitanje. Kako da ovaj kaže, idemo. Ali što sam bilo vas kaže, ovo je dobro. Još kako je da ne bude funkcionirao nadzor,